Šunjao sam tiho kao pravi miš, da pronađem jedan skriveni slatkiš. Na polici gore gde stoji med, čokolada čeka, došao je red. Zagrabio puno, sa prstića 5, pojeo prejela ko sad neče svet. Ogledalo kaže, joj problemi novi, oko tvojih usta šoko su brkovi. Naivna si mama, pogled joj je strom, brk se smeje s licom u salon. Tače da se ljubi, srce meni stane, mastica se smeška, brko čokolade. Žaba sam se krio, žaba sam se prao, brko čokolade odmah me odao. Piše nama lice, ljubi me u nos, ispao ovo doba, čokoladni štos.